Veliki pozdrav sa trga, zaista lep povod da se sretnemo sa kolegama. Denise, ti si već da pomenuo, 50 godina od prvog televizijskog izveštaja sa ovog područja, a dopisništvo RTS-a u Pirotu obeležava 30 godina rada. Ovog jutra sa nama gospodin Tomislav G. Panajotović, čovjek koji je poslao, kao što si napomenuo, i prvi televizijski izveštaj. Gospodine Panajotoviću, prošlo je mnogo vremena. Kako se prisjećate upravo tog posla? Bio je to jedan značajan početak za Pirot, za novinarstvo upravo u našem gradu. To je za mene jedan od najlepših događaja u mom dugogodišnjem novinarskom životu. U vreme 1969. godine, kada je televizija bila veoma popularna, biti dopisnik televizije bio je vrhunac onoga što može jedan novinar, profesionalac da postigne. Mi smo sa gospodinom Božidarom Manićem Žolijem, fotoreporterom legendarnim ovde u Pirotu, uspeli da u dogovoru Radio Televizije Beograd i Opštinskog odbora Socijalističkog saveza zvanično postanemo dopisnici Televizije Pirot, Televizije Beograd iz Pirota, i to smo uspešno, čini mi se, radili jedno 10 godina. Šta se promenilo, da kažemo, od tog prvog trenutka? Nije bilo lako, da kažemo, uspostaviti te televizijske početke, ali kasnije, verujem, uz podršku i kolega, sve se menjalo. Mi smo na startu počeli, mi smo bili jednaki sa ostalim dopisnicima. Uglavnom, svako od dopisništava u to vreme, ja imam legitimaciju, dopisničku legitimaciju službenu, redni broj 13, znači u to vreme je bilo vrlo malo dopisnika, ali ljudi su imali profesionalne televizijske kamere. Gospodin Manić i ja smo imali gluvonemu trofejnu kameru 16 mm bez zuma, bez ozvučenja, bez ičega, pa je trebalo da konkurišemo, znači, za emisije Televizije Beograd ravnopravno sa ostalima. To nam je na početku nije smetalo, iako se videla i mi smo znali kolika razlika postoji kada se primenjuje odgovarajuća tehnika i tehnologija i kada se primenjuje nešto što se pomoću vrtce i kanapa radi za televiziju. Ipak mislim da smo uspeli uspešno da afirmišemo tradicionalne vrednosti Piroćanaca i da redovno pratimo u tada veoma ubrzani privredni razvoj Pirota. Pored ostalog, razvoj Tigra, 1. maja, industrije vune kože i tako dalje. Među prilozima se nalaze prilozi o početku izgradnje fabrike radijalnih guma, a zatim smo uspeli i da snimimo prve proizvode iz radijalnih guma kada je fabrika bila završena. Pratili smo i sport, pored ostalog, pošto je to bila naša velika ljubav, uspevali da snimimo sve golove u utakmicama između Radničkog i tada timova sa Kosova, Vlaznimi, Jedinstvo, Trepča, koje smo mi pripremali za emisiju koja je emitovanu ponedeljkom iz Beograda. Ne mogu da vas ne pitam, 50 godina od prvog televizijskog izveštaja, ali i 30 godina rada dopisništva RTS-a u Pirotu. Kako ocenjujete rad kolega? Malo je nezahvalno pričati o tome, ali mislim da dopisništvo šalje jednu pravu sliku svakodnevno o tome šta je ono što je Pirot danas. Ja najiskrenije navijam za naše dopisništvo i za naše mlade kolege novinare i nisam siguran da neću biti objektivan ako kažem da je pirotsko dopisništvo jedno od najboljih na području Srbije. Njihovi prilozi, profesionalnost kojom prilaze razradi tema, izborom tema i tako dalje, pokazuju da su dostigli veoma visok stepen poznavanja novinarskog, televizijskog zanata i to je stvarno za ponos i za diku, ako tako može da se kaže. U poređenju sa onim što smo mi radili, to je gotovo neuporedivo, ali je zato značajnije da se sada prisetimo kako je nekada bilo i kako se ono kaže, je tako gigantskim koracima ide napred u usavršavanju tehnike i tehnologije. Hvala gospodine Panajotoviću na razgovoru. Naravno, pričamo i dalje o kolegama iz dopisništva RTS-a, 30 godina rada dopisništva. Razgovaramo sa Majom Jalković, šeficom dopisništva. Lepo je čuti pohvale i kritike od onih koji su, da kažemo, utemeljili televizijski posao, ako to možemo tako da podvedemo ovde u Pirotu. Jeste, ali ja moram da kažem, i mi ga svi zovemo Čika Toma, zato što smo mi na neki način svi njegova novinarska deca
i učili smo posao od njega i od nekih drugih ljudi koji su kasnije posle njega došli u dopisništvu. I ja mislim da je vrlo respektabilno sada kada se prisjećamo koliko zapravo dugo sve ovo traje, koliko traje novinarsko izveštavanje televizijsko sa ovog područja. Znate, pola veka to je izuzetan datum, značajan, i kolege u dopisničkoj mreži, kada smo ih zvali eto na obeležavanje, a doći će nam dosta kolega sutra ovde na proslavu, kažu, ali kako samo vi obeležavate dva datuma? I ja sam onda bila sklona da im kažem onako pirotski, pa zato što je našto jajce s dve žlčke uvek. Ali to jeste tako i mi zaista imamo dokumentovano kada se počelo, kako se počelo. Ništa to nije bilo improvizovano, bilo je od tada pa do danas vrlo profesionalno. Koliko je značajno što Pirot šalje svakodnevnu sliku, da kažemo, u svet? Digitalizacija je donela, da kažemo, mnogo olakšica, ali samim tim televizija upravo zbog toga ima prednost. Ja mislim, sklona sam da kažem da dopisništvo RTS-a je, čini mi se, jako pomoglo pre svega u promovisanju važnih pirotskih brendova, onih stvari koje su važne za Pirot i Piroćance, za čitav ovaj kraj, ali mi imamo tako prepoznatljive i originalne stvari koje, zapravo, za koje mora da čuje ceo svet. I upravo dopisništvo RTS-a na neki način svih ovih godina i bilo taj prozor u svet, omogućilo da se o svemu tome čuje, da se čuje o Ćilimu, o Krčkavalju, o pirotskom govoru, o nama Piroćancima kao takvima, o mnogim kulturnim dešavanjima ovde. A čini mi se da smo na neki način pomogli da se, eto, Pirot, kada je dobio status grada, vidi da zaista jeste grad, da je Pirot od uvek i disao gradski i da on jeste samo iz, možda iz onog epiteta varoši prerastao formalno u grad, a mi jesmo zapravo uvek bili taj grad i uvek smo negde s ponosom nosili to što smo Piroćanci, a ja se nadam da mi uspevamo da upravo tu sliku prenesemo svakodnevno. I ne kaže se bez razloga, ako televizija nije zabeležila, nije se desilo. Tako je, da kažemo, na pirotskom i glasi slogan ovog vašeg jubileja. Jeste, mi smo napravili slogan od čujeno, dovideno, ima mnogo. Sad Piroćanci to na različite načine tumače i u različitim kontekstima može da se to upotrebi. U ovom slučaju, kažemo, kod nas se i čulo i videlo još pre pola veka i ja se nadam da će ovo dopisništvo uspešno nastaviti da traje i dalje, da će možda posle nas doći neke mlađe kolege koje će nastaviti ovde da rade i da izveštavaju sa ovog vrlo, vrlo važnog područja, čini mi se, za Srbiju. Možda nismo tako tretirani u centrali Beogradskoj, možda, ja sam sklona da kažem, mi bar možemo da na neki način izaberemo, mi imamo od Beograda bliže Solun, Sofiju, imamo velike aerodrome, sve nam je tu. Nalazimo se na nekoj sredokreći puteva i upravo zbog toga je važno da budemo prisutni, da ovde puno medija postoji i treba. Zato i želim, ja kažem, imamo izuzetnu saradnju i to moram da istaknem pre svega sa vama i sa ostalim kolegama ovde u Pirotu, u lokalnim medijima, sa dopisnicima i čini mi se da smo uspeli da uspostavimo jednu esnafsku solidarnost u tom smislu, da svi zajedno radimo, a čini mi se pre svega za dobrobit i Pirota i Piroćanaca. Da kažemo, centralna proslava, ova dva značajna jubileja je sutra. Tako je, centralna proslava bit će sutra. Moram da kažem da su nam u susret izašli grad, privredna komora, slobodna zona, koji su imali sluha da nam pomognu u svemu tome. Mi očekujemo goste, pre svega naše kolege dopisnike iz drugih gradova koji će ovde doći, vas kolege koji ste ovde sa kojima zajedno radimo, ali naravno i svi oni ljudi sa kojima mi svakodnevno sarađujemo u Pirotu. Maja, hvala na ovim informacijama, još jednom čestitke, 30 godina od rada dopisništva i 50 godina prvog televizijskog izveštaja, zaista nije malo, retko koji grad može da se time pohvali. Hvala još jednom. Hvala i vama. 30 godina, kad kažu za neku da je 30-godišnjak, on je još uvek mlad, pa se mi tako osjećam. Hvala još jednom. Da, čuli ste, zaista dva značajna jubileja. Mi ćemo naravno biti sutra na centralnoj proslavi, a o svemu tome pričat ćemo već u ponedeljak u našim centralnim informativnim emisijama. Studio.